Tovariševo, malo mesto u opštini Bačka Palanka, ovih dana ponelo je epitet najsrećnijeg mesta. Još jedan automobil Fiat 500L u okviru nagradne igre Uzmiračuni pobedi otišao je u Tovariševo. Ovaj put dobitnica je Milica Budić koja je sa nama podelila utiske. Ko je bio inicijator, ko je skupljao račune? Uglavnom ja, a i Dragana sa kojim sam u vezi. Zajedno smo išli do kraja i rješili pola-pola. Da li prvi put učestvujete u ovoj nagradnoj igri? Koliko koverata ste poslali? Oko 20-ak tako. Taj dan, subota, Sveti Nikola, vaša slava. Postali smo, gledali, rekao, dva puta smo propustili, treći put, ajde, rekao, da pogledamo i bilo to što je bilo. To je bio vaš srećan dan. Recite mi, kako ste proslavili? Ma, i u suzi, svakako, radosno. Rekli ste mi da po auto idete ovih dana? Sutra. Sutra javili su juče da se do jedan sat sutra dođe po kola i preuzmemo i to je to. I evo recite mi, u roku od samo dve nedelje, dva auta u Tovariševu. Da li je Tovariševo stvarno neko srećno mesto? Izgleda da jeste. I recite mi, meštani, vaše komšije, prijatelji, kako su reagovali? Bilo je čestitke? Ma, to je, zvrčuju telefon neprekidno. Neprekidno. Ako je moj, ako je njegov, stalno neko je zvao. I čestitke i sve. Pretpostavljam da ćete sad još češće igrati nagradne igre? Ma ja, da, tako, svakako kupujem padriku, uzeću račun. Kad je već ta nagradna igra, možda me ogreje sreća. Da li Tovarišani imaju neku taktiku kada je u pitanju igranje nagradnih igara? Ostaje nam da vidimo, a kako smo saznali od meštana, ovo je šesti put da automobil kao nagrada odlazi baš u Tovariševo.